U novoj emisiji podcasta Kaži mi, moj gost je Nebojša Vuković, novinar i pisac. Dobar dan, Nebojša. Dobar dan. Sad, s obzirom da ste imali mnogo anegdota, da ste mnogo prošli, ajde da krenemo od toga kako je sve to počelo. Kako ste postali novinar, kako, mislim, zanimljiv je put ceo, ali zanimljiv je i taj sam početak. Pa dobro, kao i svi mladi ljudi, ima želju da se baviš nekim atraktivnim poslom. Sticajem nekih dobrih okolnosti, ja sam prijavio se na konkurs kad sam imao nekih 23 godine. U večernje novosti primali su 10 ljudi, a javilo se negde 400-500. Ja sam znao da ja tu nemam neke šanse, nisam imao neku vezu posebno i tako dalje. I popunjavali smo te tekste opšte kulture i ja sam na to malo te ne i zaboravio. I onda su me pozvali na razgovor i ja sam upao u tih 10-12, vade dodato još dvoje ljudi, ja sam upao u to i to je... Ali ja sam ušao u novinarstvo, na svoju sreću. Nisam to studirao, ja sam ušao kao neko koji sebe ubedio da bi on to jako dobro radio. Mislio sam ja sam gradsko dete, umem, znam šta, znam sve fore, ma to je novinarstvo. Ušao sam, znači, totalno čist beo u taj posao. I na moju sreću nisam imao loših predznanja, nisam imao predrasuda. Ja sam ušao da to najbolje da to ilustrujem. Kad sam došao prvi dan na posao u Novosti, jer su me naknadno pozvali posle par dana i odmah mi primio taj urednik gradske rubrike, jer svi početnici su nekada u novinarstvu imali taj prirodan put. Znači, ušao si u redakciju, ne znam da si ko, ti krećeš od gradske rubrike. I koliko sam ja bio u stvari nesvestan svega toga. Kako to funkcioniš? Da, kako to uopšte. Normalno, ja sam kao veliki navijač Zvezde, odnosno mislio pratit ću sport, pratit ću ono, pitat će me šta bi volao. I taj iskusni urednik, Turudić, čovek koji već 30 godina radi u Novostima, bio je pravi novinarski vuk, on je video da priča sa jednim simpatičnim blentom i rekao je, šta bi ti volao? On me odmah normalno iskusno me pročitao. Ja sam neko da bi ja volao, eto, u Novostima, pratim sport i film, na primjer. Što je pogleda čovjek, to mu valjda potvrdi da sam... Da ne znate u šta ste. Da nemam pojma u šta sam ja došao. On je rekao, to je jako dobro i mislim da bi ti mogao i kroz sport i film da se dobro izrazi što ja vidim po tebi. Mislim da je bio malo ironičan, ja nisam osjetio ironiju. Nisam imao ni dovoljno životnog iskustva. Ja je rekao, da, ali na početku ćemo morati malo ipak da te profilišemo i tako dalje. I onda je pozvao na moje, nevjerovatno za propošćenje, pozvao je urednika komunalne rubrike. Novosti su tada imale sve rubrike. Novosti su tada imale tiraž 600.000 tiraža dnevno. To je bila najtiražnija novina. Najtiražnija novina na Balkanu. Da, to je koja godina? 87. godine ti imaš najtiražniju novinu u Balkanu, koja je na svakoj trafici, u svakom selu, na svakom svugde imala svoj primerak. Imala dopisnike iz cele SFRJ, iz svakog sela. To je stvarno bila jedna mašina i majstori su kako su ubijali godinama Novosti da bi ih sad dovele desu. Ali 600.000 tiraža, ako danas sve novine u Srbiji se štampaju u 300.000. Ali sve. Devet. Znači, devet dnevnih novina se štampalo, a mi smo išli sami u 600.000 i prodavali bukvalno sve. Štamparija u borbi se raspadala na tih 600.000, polivali su vodom da ne izgori. Ljudi, to je nevjerovatno. I ja sam upao u tu jednu mešaneriju, mislim na moju veliku sreću, totalno nesvestan u što sam upao, ali neko je tamo tu procenio, vada i mog tog testa, tih razgovora sa mnom, da imam ja neki potencijal. Tada su ljudi
koji su pravili novine verovali u taj svoj neki instinkt. Dakle, to je sve divan jedan sticaj okolnosti. Da vam skratim tu priču. Ti me prekide, ja sam sklonim tim digresijama. Posle mojih snova o Kanskom festivalu, o tome da ću biti glavni za Crvenu zvezdu u novostima i tako dalje, kad imam pozvao urednika komunalne rubrike i rekao, evo, ovo će ti biti, i ja sam, komunalna rubrika imala urednika, imala zamenika urednika, i imala dva novinara, ja sam bio zamenik tog novinara, a pazim, u komunalijama. Sledi komunali, koji danas ne postoji kao rubrika. Da. To je neverovatno. I na moj prvi zadatak, ja sam poslat u opštinu Vračar, na savet mesnih zajednica, gde je glavna tema bila da se pomere kontejneri iznad slivnika, jer kad se ne pomere kontejneri iznad slivnika, onda voda se puno zadržuje, prave se bare po ulici. I ja sam to najozbiljnije shvatio, ja sam uzimao izjave od svih predsjednika mesnih zajednica o tome šta treba raditi s kontejnerima. Ja sam ušao totalno bio u film, na kraju kad sam došao u redakciju, sad pitam tog mog urednika, komunalni urednik, šta da uredim, on kaže, on je radio veliki tekst na nivou Beograda, ovaj Vračar bio samo, znači jedna od tada 15 opština, 16. I on kaže, uradi mi to, ja sam napisao 40 redova o fenomenu pomeranja kontejnera iznad slivnika. I on vidio, ovo je stvarno budala. I on je ceo onaj tekst tako izvrljao i ga stavio mi tri rečenice, kada je preko ceo ove tri rečenice. Ja sam bio mrtav uvređen, gde on ne shvata kakav je on urednik. Kakav on je to problem u stvari bio? On nije svestan, on nije svestan šta znači, kakav je nama zlo prave ti kontejneri pored slivnika. Ja sam bio očajan, ja sam uspeo da skratim taj tekst na 15 redova i odnom i ono, čoveče, ti stvarno nisi normalno. Dara, opet mi je izvrljao sve i ostavio tri reda. Ja sam bio očajan, otišao sam totalno deprimiran kako ne shvataju moju genijalnost i u stvari jedan stravičan problem u predstavnici. I sutradan se pojavila u okviru cele strane teksta o problemu u Beogradu, pojavio se veliki tekst, jedan mali antofile, pomerajte kontejnere na Vračaru, i dole u tri te moje rečenice stajalo je moje NV. Ja sam to isekao i čuo i dan danas imam to u jednoj svesti, zalepljen tekst. Normalno mislio sam da ceo grad zna za Sherlocka Holmesa koji je otkrio fenomen, taj fenomen kontejnera. Dobro, ali od kontejnera da, posle... Da, dobio sam drugi sektor. Naravno, nikako da odem u Kan i u svečanu ložu Marakane, ali sledeći sektor su mi dali da mi pojačaju malo, pošto sam pokazivao ambiciju. Dali su mi sektor da platim opštinu Sopot. Mislim, ni manje opštine, ni veće, ni ambicioznijeg čoveka. Gde kad god odem u opštinu Sopot u informiranu službu, jer tad se išlo autobusom, kakav bre, mi su bili telefoni, ko će da ti, nego odiš na teren, recimo odiš u Sopot, u informativnu službu, oni gledaju, ko je ovaj, evo, i ja kažem, koji su problemi, ono, koji su problemi, oni ljudi imaju neke lokalne probleme, to čak, i na kraju, prvu vesti Sopota sam objavio posle mesec dana, tri put sam bio da se renovira pošta, i to mi isto izašlo i sad, ali, ja sam onda ipak ubrzo, to je poenta priče, ja sam jako brzo, možda za 15 dana, 20, shvatio da ja ne znam ništa i da ja ako želim da budem kao te zvezde novosti koje šetaju hodnicima, čiji su teksti na raznim stranama, da ja moram da učim zanat. Hvala Bogu, 33 godine učim od tog zanata. Ja sam krenuo starim novinarima, nije me mrzalo kad im se pije kafa, ako treba nekog, evo ja ću da donesem kafu. A zašto? Šta sam ja tu pakleno smislio? Ja sam, pored toga što su nas malo obučavali, nas kao nove, ja sam saslušao, kad dođe iskusan novinar sa terena, kad dođe i on priča šta je, o čemu će da piše, ja to pamtim. A sutra ujutru dođem među prvim u redakciju, živ nisam da otvorim novosti i da vidim šta je on pričao i kako je, šta je napisao. Ja nikad se ne bi setio, kako je on to spakovao, kako je napravio lid, kako je razradio temu. Ja sam krao zanat od njih. A to je zaista novinarstvo, samo neznalice od njega prave umetnost.
umetnost je viša faza. Tada nisi mogao da napišeš, da imaš 25 godina da pišeš komentar. To je bilo neozbiljno. Da. Nema životnog iskustva. Na trećoj strani je bio komentar, ali to su pisali ljudi koji su bili 6 meseci do penzije, koji su imali 30 godina radnog iskustva. Tako dalje. I to je možda najsretnija moja okolnost, što sam ja u novinarstvo ušao kao totalna neznanica, ali neko ko želi da uči, neko ko je bio srećen da donese asovima kafu, ne udvorički, za njihove pare sam nosio, kad nisam ja išao da ih podničujem, da vadim ja, da ih pod... Ne! Ja sam bio ono dobra usluga, dobar dečko koji hoće da nauči i stalno ih pitao. I mene zaista ne mrzi, nešto nije jasno, zustim nekog na ulici i profesionalne informacije da pitam ljude. Volim da pitam, volim da saznam, nema glupih pitanja, ima glupih... To jeste poenta, to vas je i dovelo. Normalno, nema glupih pitanja, ima samo glupih odgovora. Pita, šta? Neverovatno je koliko sve možeš da saznaš ako umeš da pitaš. Dobro, vama se san da pratite fudbal i tu Zvezdu ipak u momentu ostvari. Jeste, to je dobar sticaj okolnosti. Možda ne tako ako ste očekivali, ali... Naravno ne. A moj ulaz u taj deo mojih snova, ja kasnije, za ovih 30 godina, ja nikad nisam radio u sportskoj rubrici, a radio sam u svim rubricama na svijetu, pa to je život. Ni u filmskoj. Dobro, film baš i ne... Ja sam tada u tih godina išao redom na Zvezdinu utakmicu, bio pravi onaj navijač. Navijač koji je tada poštovao i tu navijačku hijerarhiju. I sve to što je navijač bio tada, zapravo. Sve što je bilo. I tada je bila Velika Jugoslavija i postojala su opasna gostovanja. Opasna gostovanja je bio, kad dođe beogradska publika, beogradski navijači, najopasniji bio Split. Zagreb ne. Zagreb je širok. U Zagrebu je ipak posle Beograda bio najveći grad i jednostavno mi izađemo iz voza, oni su preko puta, nešto se dovikujemo, bude neki kao tuča. Split je, uske su ulice i tako dalje, tu može uvek da te neko sačeka i tako dalje. To su bila ta opasna gostovanja, Split bio je Mostar, opasan Tuzla. Tu su išli samo najhrabriji. Ja nisam bio, naravno, tih najhrabrijih, ali sam naučio da se ponašam, naučio. I ja sam tu, pošto, kad se ide na opasno gostovanje, iz novosti, novinari sportskih rubrike su uvijek bili ovako, konformisti i tako dalje, oni idu u ložu, a trebao je reporter. Da, neko ko će vidjeti to iz nekog drugoga. I ja sam se javljao kao dobrovoljac. I tako sam odlazio da gledam te najveće utakmice, ali sad već kao izveštač novosti. I tu sam ostvario taj deo snova. U stvari, ja sam, to je bilo dobro i za novosti i za mene. Ja sam poznavao te sve vođe navijača, uvek sam imao pravu informaciju. Da li će navijači, znalo se da je ta, kad se ide Beograd-Split, prva uvijek sa Čekuša je bio Perković, to je jedno mesto ispred Splita i tu nas uvijek čekaju sa motkama i tako dalje. Mi da se znamo, scenarijo postoji, ali ono što je najvažnije, vidite razliku tada, vođe navijača. To su bili ljudi kojima to nije bilo zanimanje. Oni su pre podne radili u firmama, ali oni su bili izvikane vođe po srcu, po tome koliko su volili klub, po hrabrosti, spremni da se pobiju, svašta da urade. Strasti, hobi. Jeste. I sad pazi, mi dolazimo sad u taj Split. Nas je recimo 300, a njih je 500. I sad oni idu ka nama. Sad znamo, sad je tuča. Šta bi se desilo onda? To je osnovna ta razlika. Šta bi se desilo onda, a šta se dešava sada? Onda, vođe navijača idu u prvi red sa njihovim prvim redom. I tu kreće tuča. Pa ide drugi red, to su oni koji žele da budu vođe. Treći red, ja sam bio četvrti, peti red. Znači, ja nikad nisam teo da budem vođa, niti sam ja predisponiran za tako nešto u životu, ali ja sam bio odan Zvezdi, odan klubu. Ali sam bio spreman, ako dođe i do petog reda, i mi ćemo se pobiti. Do nas, maltene, nikad, retko kad je i dolazilo. Ali danas vođa navijača sede u kafiću, a klinci idu da se bije, oni gledaju i ne vijaju. To je ta velika razlika, zato ja kažem,
ja sam zvezdaš, a nisam Delija. Ne stidim se ja imena Delije i drago mi je što smo Delije i tako dalje. Ali mnogo više volim i poštujem, ja mnogo više poštujem Partizanovce nego grobare. Partizanovci su ljudi koji su voleli ovaj svoj klub. Kao što su zvezdaši mnogo više voleli svoj klub od Delija. Ne kažem ništa loše o Delijama, ali one su nastali 89. kao jedna ozbiljna organizacija, kao firma. Oni dan danas, meni je pričao skoro jedan kolega, bio je na sastanku jednom sa navijačima Zvezde i oko nekog posla i došla su dva čoveka sa ktašlama u odelu i api, menadžeri, i oni su pregovarali. Da. Znaš, to je sada sve sasvim drugačije. To je sada zanimanje, biznis. To je sada biznis, da. To je nešto sasvim drugo. Ali ja sam odrasao u tom, formirao se u tom vremenu, a deo, eto, snova sam ostvario što sam kao reporter novosti i tu su za vas bi bilo interesantno da ispričam možda... To sam htjela da vas pitam, neka konkretna i da li je bila utakmica za koju ćete sigurno pamtiti. Tako je. Bila su dva gostovanja, jedno u Splitu i jedno u Zagrebu. Ovo u Zagrebu je ono čuveno, 13. maja 90. ona je čuvena. Prije toga je bila jedna karakteristična, u stvari meni, po mojoj gluposti je interesantna. Ja sam za novosti bio nešto u Dubrovniku, radio neku reportažu. To se malo odužilo jer mi se dopalo malo na moru, pa sam stavio jednu redakciju. Ja ne mogu da nađem, mi što sam nađem neku jahtu, nekog biznismena. Ja sam je našao prvi dan, ali pošto sam imao plaćen već hotel 3 dana u Dubrovniku, van sezone, bio lep, kraj septembra. Ma gdje da se vraćam u Beograd? Ja sam stavio jednu redakciju. E, ja sam nešto našao, ali ne znam da li je dobra slika, nešto. Ne, ustavni, oni, ne je bilo važno. Samo da bude dobra priča. Dekluzije. Čak su mi rekli da idem kod opisnika. Jer je bilo dobro, vidiš koliko su tada mislili. Oni nisu htjeli da zloupotrebe svog dopisnika, a na osnovu su imali dopisnika iz Dubrovnika, a su poslali mene da uradim tu reportažu da njega ne bi kompromitovali, da bi ga sačuvali, jer on u tom gradu živi. I nemoj onda piše prljav tekst, ne prljav, nego aferu o kojoj Dubrovčani najradije ne bi. Oni najradije ne bi i onda da bi sačuvali svog čoveka, njegov integritet u tom gradu. Oni šalju reportera iz Beograda i tako dalje. I ja sam tu ostao 3-4 dana i onda kad sam rekao, sve imam, dolazim, kaže, ne, kad si već tu, skoči, već je bio petak, pa sutra je, kaže, meč u Splitu, a ti onako voliš, idi u Split, Zvezda, Hajduk. I to je bilo već vreme, veliki tučan, tenzija i tako dalje, a ja sam imao fotoaparat i, kaže, napravi neku reportažu, tad nije bilo mobilni, ništa, ja sam samo došao u Split toga jutra i odmah sam znao da pronađemo ove vođe navijača, Delije i tako dalje, oni kaže, šta je, nešto za novosti, ja kažem za novosti, a sad kad bude fajt, oni te čuvaju, ti tu kao slikaš, ja sam tu sve super slikao. I onda ulazimo na stadion, ja sam sad bio sa njima na tribini i to, nisam teo da idem u ložu tamo gde sam mogao. I šta je to? To je nevjerojatna stvar. Ja sam bio novinar, nisam bio fotoreporter. I ja sam u jednom trenutku, utakmica je prekinuta jer su navijači Hajduka preskočili ogradu i krenuli ka toj tribini gdje smo mi. I ja sam uzeo to, stao sa strane da slikam i prišla mi jedna devojka, tako, tvoje godine, mlađa, tako, 20 godina. Jedna devojka kaže, izvinite, jeste vi fotoreporter? Ja kažem, da, ja sam novinar večernjih novosti. Ona kaže, a što vas u tim novostima ne nauče da skinete poklopac sa fotoaparata? Zamisli ti, magarca, ja sam ceo dan škljocao, najveće tuče su mi ostale u poklopcu. I ja kažem, šta ću, ja se požalim tamo vođama navijača, da mi je nešto rikno bio aparat, gde smeš što da kažeš, da te ubiju, tukli se zbog mene 20 puta, majko, mila. I ja kažem, nešto mi je rikno, nema oni ko, malo je problema, brate, idemo sa ovim, frka, ovo, ono, snimam, ja stignem, ja srećem, tad bio i blokiran aerodrom, bilo svašta, ja se navijačima vratim vozom i dođem prvi za Beograd i dam te ekskluzivne slike, više iz voza nego iz Splita, ali šta ćeš?
ali bude ekskluzivno, jer, ne, zbog magle, nije avion sa novinarima, tako da su jedino novosti imale slike iz Splita. I to dobijem, tad se to jako poštovalo. Ja sam dobio nagradu kolegijuma koja malte ne bila kao plata. Jer ja sam donao ono što nije imao niko. I tako dalje. E drugo, posle to gostovanje, znalo se da će Zvezda Hajduk, Zvezda Dinamo, to je bio meč koji nije rešavao titulu, ali to je bilo vreme u predvečerja rata. I bili su neverovatne tenzije, Zvezda jeste prvak, ali Dinamo je hteo da pobedi prvaka. Međunacionalni sukob Srba, Hrvata, raspad Jugoslavije, ta pobeda je bila više od igre i tako dalje. I podignuta je bila tenzija, kogod dođe iz Beograda, to je mrtav čovek i tako dalje, nemoj da je nekom palo na pamet, čekamo vas u Zagrebu, bombe, noževi, ovo, ono. Jeste, to je bilo strašno. Normalno, to nikog ovde nije uplašilo. Uplašeno je normalno kolege iz sportske rubrike, kao i iz ostalih sportskih rubrika. Iz Beograda je otišao zaista jedan autobus novinara. Mi smo iz borbe, išao je urednik, vozač i ja. Ili bio je još jedan kolega, nema veze. I fotoreporter je bio sa mnom. I došli smo ispred Esplanade i onda smo rekli, usput smo čuli da se sva automobili sa BG tablicama razbijaju. I mi smo lukavo se sakrili ispred hotela Esplanade, da je bilo najviše policija, tu je i Zvezda bila. Dali smo najviše policije, ali imali smo i dovoljno malo tog iskustva da pronađem Ličanina među zagrebačkim policajcima. Ja kažem, ko je Mile? Ja sam Mile, pa ko je Mile, jebiga, on mora da je naš. Ja ne moram da znači, ali Mile Mane ja nađem rade. Jednog. Mile Mane rade, ja nađem jednog, kažem, brate, evo ti auto, tvoje. Kaže, ne brinite, uđemo mi u hotel Esplanadu, ja i fotoreporter, vozač i ovaj urednik, oni odu negde na ručak, ja uđem, pošto sam čuo da su tu navijači, i Zvezda je tada napravila ručak za igrače i ručak je bio za navijače i nas par novinara. Mi smo ručili i ja priđem jednom od tih vođa i kažem, je bilo frke, kao fajtali smo se celo jutro, kao baš smo se dobro zagrejali, ajde ručamo ovo, ono. I sad to je bilo smešno, Esplanada je njihov najekskluzivniji hotel, znaš. I sad konobari su normalno u belim rukavicama, to je bečka škola, to je čudo. I onda je to bilo jako smešno kad su oni naručivali, dolazi gospod, sad dva mislije, ovi navijači u trenerkama, ono, kao gospod, šta biste hteli, onda su oni izmišljali jela, jer je bio otvoren račun. Ma to su bile prepelice na žaru, to su bila čuda. Ali tu je jako jedna, i tu sam dobio najbolju priču. A dok smo mi tako pio se tu viski, izživljavali smo se, Zvezda plaća, ali i Zvezda imala i razlog da plaća, to bila velika hrabrost, mislim, doći, mada je došlo nekoliko hiljada. Šta se LM desilo? Moram pre toga jednu stvar da vam kažem. Mesec dana pre toga, u Beogradu nestaju tablice sa vozila, ali u velikim količinama. Ne, nestaju automobili, nestaju tablice. Samo tablice. Beogradska policija krene da hapsi sve poznate kraljice kola. Svi kažu, bre, nemam veze, tukli, molili, kukali, zatvarali. Šta će mi tablice? Šta će tablice? Oni pošalju raspis svim stanicama, da li znate nešto, niko im ništa ne odgovara. I kaže meni taj jedan od vođa, kaže, brate, krenula zvrčka. Šta je, kaže, operacija zvrčka, šta je zvrčka? Pa kaže, brate, dan pre nego što su oni došli. Znači, oni su došli, došlo je voza 3-5 hiljada, je li tako? Dan pre toga, došla je grupa od 20 klinaca, koji glume turiste, idu na more. A puni su im rančevi bili tablica. Na najluksuznije zagrebačke automobile, oni su lepili tablice BG. Zagrebčani su besomučno toga jutra polupali najlepše automobile u Zagrebu. Pred utakmicu zagrebačka policija šalje beogradskoj policiji nesvesno telegramu u kome izražavaju veliku sućut
što je mnogo beogradskih automobila razbijeno i žale se, izražavaju zgražavanje. Eto, Beograđani su stradali, njima je tak žao, to je jedna tragedija. A iz Beograda im stiže odgovor. Hvala vam što ste nam rešili mesečni problem sa nestankom tablica. To je u stvari bila zvrčka. To je bila zvrčka. Zvrčka je da Zagrepčani sami sebi polupaju 300 najboljih automobila, ali to su birani BMW-i poslednji, Mercedes-i. Da. I klinci su doputovali u 5 ujutru, to je neki gastarbajterski voz, ne znam koji. I raštrkali se po Zagrebu i tako dalje. I to je bila ta velika zvrčka, to je bio skandal. Jer ja sam sam uz put, tek kad sam saznao da je, pošto sam od Esplanade išao peške s fotoreporterom, ja kažem, a interesantno, meni je fotoreporter bio Hrvat, ne pijedi, a rođeni Beograđan. Ja kažem, a on, ja imam kao idem, pričam oko Zagrepčane, znaš, eto oko gradu. Ja kao, čuj stari, ja su razbili ove Beograđane, a oni ja znamo za zvrčku, on kaže, jebamo pa smatra, pa vidi ga novi Mercedes, a pored nas prolaze neki Zagrepčani. Ako, mi kažemo, a nije u redu, nemojte ljudi. I dobro, to je dobra priča. Ja sam gore otišao, normalno otišao sam u ložu, zašto smo imali ulaznicu. I tu je već krenuli su Zagrepčani da bacaju suzavac, policija je bacala suzavac. Ono što je prvo interesantno, zagrebački novinari, mi smo se skupili u grupu nas 15-20 iz Beograda, kolege koji se svi znaju, oni su samo sklonili ložu od nas i rekli danas nismo drugovi. Oni su znali, prema mojim informacijama koje nikad nijedna vlast nije potvrdila, ja sam u to siguran, to je bio scenario da se napravi krvoproliće. Ja ne volim teorije zavera, ali vrlo je logična stvar. Tuđman je došao na vlast pre toga, ali u policiji su Ličani i Srbi iz Krajine bili većina. Načelnici su bili Srbi. Trebalo ih je proglasiti nesposobnim da ih smeniš. Idealno je bilo, niste umjeli da organizujete nijednu utakmicu. Posle te utakmice, ne utakmice, posle tog skandala, kompletno rukovodstvo MUP-a Hrvatske je promenjeno. A ne, šta se desilo? To je, ja sam to pričao i pisao posle o tome, to je kasnije i dokazano, ali nikad nešto zvanično. Tribina gde su bili navijači Dinama je noć pre toga polivena kiselinom. Tako da, koja je nagrizla tribine, oni su sutra samo ovako uradili i pale su metalne tribine, pa kako? Oni su upali u teren i tu je krenula tuča. I meni kaže ovaj urednik, tada novosti, kaže nešto se dešava oko slačionice, ali kako to saznati? Ja kažem, šta kako saznati? Idemo ja i fotoreporter. I odemo do slačionice i tamo se dešava jedna nevjerovatna scena. Ispred slačionica za Maksimir je pomoćni teren. Na tom pomoćnom terenu, znači od ograde žičane, velike, znaš kako su one žičane ograde na terenima? 5-6 metara visoka, ono, znaš, da ne bi lopta valjda preskakala. I ti imaš tu ogromnu žičanu ogradu. Ispred nje 2-3 hiljade navijača Dinama koji guraju tu ogradu, cimaju je da je sruše. Jer onog trenutka kada je sruše, ispred njih su slačionice, a tu su fudbaleri Zvezde i Dinama. Dinamovce normalno neće, Zvezdaši su gotovi. Jer ako 3 hiljade uđe na njih 20, šta? Biće masakr. Tako to izgleda. Jebote, mi došli, ja kažem, ajde slika, ja vam kažem, Berbeka, ajde slikamo, šta je slikamo, jebote, si lud, da spašimo glavu, jebote. I mi utrčimo u hodnik i tu vidim tek nevjerovatnu scenu. Prva slučajnica su Zvezdini fudbaleri, koji urlaju pesme od straha. Da. Jer pevaju, ja ne znam više šta pevaju, pevaju pesme Silvane Armenije, a bilo šta pevaju. Da, samo da. Pevaju to za sam. Samo da se čuje i na taj način se hrabe, jer su svesni da onog trenutka kad padne, gotovo je. Ali, ima jedno ali. A oni su znali da se to... Ma naravno da su znali, vide kroz prozorčiće. Oni vide da se ograda ljulja.
za to vreme, nadrealna scena, ispred svlačionice zvezdanih igrača, postrojeni, sa rukama na pištolju, Arkan, Giška, Ćenta, evo sad se ješi. Neverovatno. Oni su, i sjećam se da jedan od njih bio Žorž sa Novog Beograda, tada najmoćniji, možda čak i ovaj, onaj Džeo brat sa Dorčola, ovaj, čuveni, on je bio i bokser, nebitno. Bilo je jedno 20 maka, mislim da su i neki Crnogorci bili. Bila je ekipa i oni viču zvezdašima, šta ste se bre usrali, fudbalerima, pa mi ginemo. Nema njih koliko mi imamo metaka. Oni drže pištolje. Oni su bili poslednja odbrana. Da, neverovatno. Znam da izlaze Piksi i Vlada Lukić. I oni im kažu, o, šta ste devojčice? Aj, dobro, ginemo za vas. A vi nam tu pevate. Aj, pevajte borbene pesme. Pevajte igrale Sedelije. Nemoj pevate Šemsa Suljakovića. To je bilo neverovatno. I ovaj, ja kažem, idi, idi, snimi, znaš. On kaže, ma beži, beži, da snimam, kaže, svak trenutka će pasti ograda. I tog trenutka, ja sam toga svedao, prilazi nam Arkan i kaže, šta je, odakle ste vi, kao iz Novosti? E, iz Novosti, a usrali se, a? Mi kao, a izađe, ovo je fotoreporter, kaže Arkan, a izađi ti kad si pravi. Arkan kaže, šta kao, ajmo. Aj ti, kaže, ti ne moraš, kaže meni, a ja išao iz njih. I oni dođu, kažem ti, ima tri do pet metara. I izlazi Arkan i vodi ovog Edija Galešića, fotoreportera, i stanu na pola. I ovi začute. I su verovali da neko sme da tako brže. I ja kažem, kaže, slikaj ove majmuna. I oni zaneme. Jer nisu očekivali, to je ludački štos. Da. To je petlja, to je, znaš, on je takav bio. I jedu, tap, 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 slika čovjek. On ih slika i mi se vratimo. Ja ne znam šta se desilo. Arkan kaže, kao što bi i sad rekli, vratno je slično nešto rekao, ne mogu setim. Je bila nevjerovatna emocija. U stilu ono, jer to je bilo teško. Svi kao ono, a bravo, Željko ovo ono, ali nije on bio glavna faca. On je bio jedan od žešći. Još nije on postao Arkan koji će nastati kasnije. Da. Tu je, ja mislim da je taj Ćenta, Giška su bili mnogo jače face. Poznatije, po imenu. On je čak bio poslastičar i bio poslastičarnic. Ali dobro, važio je u tom krugu i tako dalje. I jako brzo, posle ovih događaja, kad ja više sa osjećanja sam bila pomoći da znam, ovo će da puci, ovo će da uleti, jebe mate šta, gde da bežiš. A pazi, to je hodnik. To je hodnik koji jeste 30 metara dug, ali je širok, pa ajde kažem 3 metra, ali možda je mnogo. Ne? I tu je sad ovih 20 sa utokama, a tu je tamo 3000 ovih koji će da ulete, ovi pevaju, promenili repertoar, sad pevaju nešto drugo. Navijači, fudbaleri Dinama, sećam se korektno, izlaze iz slučajnice kao jedi da ono, kao šta da vam rade, mi kao dobro, nemoj da pomažete ništa, kažu im ovi. I tog trenutka, tek onda, usledi akcija policije. Akcija policije rastera ove. Navijači. Rastera te Bad Blue Boys-e, mislim, ove, rastera to i ograda se smiri, nije se više ljuljala. I onda dođe naređenje policije, šta je bilo, bilo je. Niko nije stradao. Videli su oni da su ovo neki opasni timovi, tipovi, nisu oni znali ko je Arkan, ko je Giška, ali su rekli, momci, vidim da ste vi to neko obezbeđenje. Pomozite fudbalerima da dođu bezbedno do automobila, onda vi, a imamo i autobus za vas. Čuli smo da ste tu. Da li su znali? Ja mislim da nisu. Ali su oni videli, to su neki opasni momci. Videli oni se. Svi su prošli nepovređeni. Tako je, bravo. I došao je autobus, onda su svi se potrudili, policija je još više rastrala navijače, autobus je krenuo, ovi su, Arkan ekipa, Giška i to, oni su otišli ka svojim automobilima. Ja se vratio u ložu i gledam, gde si ti čoveče? Ja kažem, ja im onda ispričam, ljudi, bilo je nevratno, ali pričat ćemo o tome.
i ja i ovaj fotoreporter i naš urednik Stipić je bio, a moguće da je bio i pokojni Mića Pašić, da. Znam da su Dragiša Kovačević i ova ekipa, oni su ušli u autobus, a mi smo išli do Esplanade po nalazi naš auto. Da. I mi dolazimo iz Esplanade, izlazimo, izlazi onaj Mile Mane. Dobro, gde ste, ne mogu da vam čuvam više. Mi kažemo, ti vam auto živ? Kako nije? Evo moja braća, i stvarno izlaziš još tri policajca, kaže, teli da vas lupaju nekoliko puta, boga mi smo se muški tukli. Spase nam auto, kaže, ali sada. Da biste izašli iz Zagreba, mora da idete pravo, pa desno, pa levo, e, onda izlazite na autoput, pitam vozaču, ti kapiraš? Kažu, sve kapiraš. E, ali da se razumemo jednu stvar, za vas nema crvenog. Stanete li na bilo koji semaf, vama da. Život ne može biti, ceo Zagreb je ustao. Nema BG tablice, šnjama, piše borba ćirilicom, borba Beograd, može ćirilicom, ćirilicom, nebitno, da. Borba je borba, zna se odakle je borba, a BG table. I on kaže, pa ajde, šta sad? Nema crvena, nema crvena. Nema crvena, jeba. I šta je, kaže, ljudi, šta god da vam se usput dešava, nema stajanja, prvo pišanje je šit, znači, piški u kolima. Kaki u kolima, nema burazera, ako ćeš glavu da sačuvaš. Hrvatska je na nogama, strašno, Jugoslavia je na nogama, ceo dan se prenosi šta se dešava u Zagrebu. A ljudi i ne znaju, svi znaju po Hrvatskoj pušteni trač, navijači Zvezde pobili 50 ljudi, na primjer. Znaš? Da. I tada je propaganda radila. I tada dolazi do jedne zaista super, super komične scene, mikrodžad, vozimo 100, na autoputu vozimo 150 i vidiš, prestižete ovi sa jačim kolima i ja mislim da smo doleteli u Šid, na granicu i kad smo, u stvari na granicu, da, mi smo to govorili Šid, ali tu i kad smo došli na granicu, ti se gleda jednu nadrealnu scenu kako ko stiže blizu na one rampe granične. Nije to bila granica, kao neki punkt gde se znalo da smo bezbedni, jer nije bilo granice Srbije i Hrvatske. Ali se, kad si na tom punktu, to se već Srbija, tu je srpska policija. Znaš da si od prilike već tu si, ne, tu, ne, tu si, tu je već srpska policija. Da, da. To je domen srpske policije. Samo znam da je bio Šid, da. I to je bila neka benzinska pumpa, recimo. I to je neverovatno kako ko stižeš u škripu guma i svi tog trenutka, vada i adrenalin, jer nikad ti se normalno više nije piškilo u životu, nego tad jebote. I ja samo sećam da se škripa guma, sad se kola otvaraju i svi tako, sva kola koja stižu, i svi trčimo u nekako grmlja, pa nema toliko grmlja u Šidu. I svi piškimo, majetru, ja se jednom trenutku vidim Džajića i Cvetkovića, ako je dotle je došlo, da predsednik kluba i generalni sekretar, i mi se smeo, pa zar je dotle došao, oni kažu, pa i mi piškimo jebote, i mi pišemo. I tako se vratim u Beograd i onda sam zaista tu, onda su me svi zvali, jer ja sam provalio prvi tu operaciju Zvrčka. Ja sam to objavio u novostima, mi nisu dali baš da se ja tu mnogo raspišem. To su pustili kao neki dodatak tekstu i onda su me zvale redakcije, sve koje su u borbinoj zgradi. A borba je tada imala imala je dve dnevne novine i tri, četiri, pet nedeljnika. I svi su me zvali da uradim tu operaciju Zvrčka. Revija 92, Novosti 8 su izlazile i tako dalje i tako dalje. Znam da sam tu priču posle baš ono, dosta prodao i dobio lepe nagrade na kolegijumu i tako dalje. Kažem ti, ali tada nagradu dobiti na kolegijum, to je moglo da bude i pola plate, mislim, za jedan tekst. A dobro, vama to nije bila, ajde, mislim, ovo možda ne mogu da nazovem anegdotom, ali susret i sa Arkanom i to isto je bio Zvezdin stadion u pitanju. Kad ste bili svedok zapravo jednog ubistva. A i to znaš. Da, interesantno. Pa ne, to je neverovatan sticaj okolnosti. Ja sam bio iz nekih marketinških razloga, a zaista u marketinu, mislim da sam bio urednik nekih novina. Da, to je bilo kasnije. Da, to je bila 90 i...
Pa mislim 98. 98. Godi čak i 99. I ja sam izašao sa tog sastanka sa jednim drugarom, išli smo ka kolima. I na jednom, pa možda ne više od 30 metara, vidjeli smo kako pucnjava, ne, čuli smo pucanje, jedan, dva. I okrenuli se i nismo vidjeli samo pucanje. Smo čuli dva metka i tipa koji leži, onda smo ugledali između automobila koliko to može sa 30 metara i i kola koja su odjurila, znači očigledno ovi koji su pucali. Sad, nešto, to su te situacije u životu kad nema naučenog ponašanja. Kako ćeš da se ponašaš, vidio si da je neko nekog upucao, možda ga je promašio. Ali vidiš da ovo je nešto, da on i leži i tako dalje. Pritom prvi put u životu svedočite. Pa jeste, ali vidiš nešto što, baš... I onda smo spontano, a to je možda i novinarski nerv, otko znam. Krenuo sam u tom pravcu, vidim šta se desilo, možda tom čovjeku treba pomoći. Tad su već postojali mobilni telefoni, zato znam. Ja sam teo da pozovem hitnu pomoć ili nešto. Išao sam ka tome i tog trenutku, tad sam drugi put vidio Arkana u životu, bilo je nekih ovako susretali. On je dotečao sam, bez obezbeđenja u odelu. U koga su tu već pucali? Ja kažem, i on kaže, ja od Cvele, pa to je moj borac. Posle 5 minuta, on je sam izračao, posle 5 minuta je dotočalo njegovo obezbeđenje, došao je Bora Pelević, ja sam, Boru Pelevića sam dobro poznavao, i on kaže, nešto je bilo preko ljudi, ja sam vidio to odavde, tako, i to smo završili, i sećam se da je Arkan, tada, tad mi nije bilo, tad sam u stvari shvatio koliko je on moćan. On je sa mobilnog zvao nekog visokog, 100% generala policije. I toliko ga je psovao i rekao je, pa šta bre radite, moju decu da ubijete, pa sad ću da dođem sve da vas uhapsim. Bilo je nestvarno. Ja video si, ja mislim, slagaću sada, to nije živ. Mislim da je on tog čoveka i rekao, generale. Da. Pa ako je došlo vreme da mi neke budale decu ubijaju, pa to, taj mali Cvele, bre, legenda, taj dečko treba bude svetski šampion, kickbokser. Kickbokser, da. I to je bilo, on je tu isto, evo, to je taj moj drugi put da ga vidim u jednoj nenormalnoj situaciji, tu je neverovatnu energiju. Kako je on to telefonirao, kako je, njemu, on je oko sebe kao da imao neku auru. Njemu je Bora Pelević kum, ko brat, dobri su bili, a njemu niko nije mogao da priđe, kao da je širio neku energiju, nedodirljivost. On je stajao i telefonirao tako besno, a svi su gledali ovako sa strane, ja sam tu bio. Pa je došao, pojavio se neki inspektor, ja sam to vidio iz daljine, ali ja se čak nisam mogao zasetiti. Znaš, u tim trenucima, da li je automobil bio krem ili beli, što je za istragu jako važno. Ja sam rekao, bio svetao. Sreća, mislim sreća po slučaj, da je na autobuskoj stanici bio jedan bračni par koji je ispričao do detalja. I onda su se usmerili njih, ili ja ovaj drugi stvarno to nismo vidjeli. Ali tad, kažem ti, to isto je jedna scena. Dobro, vi ste tad u stvari shvatili tu spregu sa državom i kod Arkana i kasnijeg, što ste kasnije kad ste bili u Identitetu i kako je to sve zapravo funkcionisalo između ljudi koji su svi imali državne značke. Da. Pa znaš kako, svi kad pričaju to kao mafija, svi olako spominju reč organizovani kriminal, znaš, organizovani kriminal. On ima definiciju. Šta je organizovani kriminal? To je sprega kriminala i država. On je to u definiciji. Svi izgovore Kao da misle na bandu. Organizovani kriminal. Pa zato se i zove što je organizovan i zato što je direktna sprega države i policije. Normalno, sticajem nekih okolnosti da pređem sad na to, ja sam bio glavni urednik novine ID, koja je preko noći promenila vlasnika, a moj drugar iz mladosti je bio vlasnik tog ID-a i on me je i postavio za glavnog urednika,
I ja sam to radio dugo. I novina je tako ovo, ono. I onda su se pojavili preko jednog kolege novinara, pojavili su se ti Zmunci. Oni uopšte nisu bili poznati javnosti, to svi lažu koji kažu. Jer kad se to, tu novinu je trebao da kupi SPS političar Matković, pa ja sam mislio, kad su mene pozvali iz redakcije da idem da upoznam novog vlasnika, ja sam mislio da ću da upoznam Matkovića. Nekoga upoznao sam tog mog kolegu Katuća, koji je to predstavljao taj neki kapital. Pa ja i Katuć nismo bili nešto, on je bio saradnik Trnu, ovdje mi smo bili u dobro odnosu, znao sam da je glupo njega da pitam i kad se sve završilo, ja sam pitao tog mog drugara Jovanovića, pitao sam ga, je li, kome si bilo prodao novinu, šta će se dešavati? I on kaže, slušaj, koliko sam čuo, oni nemaju ništa proti tebe, ti ćeš tu biti neki pomoćnik urednika, neće ti dirati platu, ja sam mi pitao, ko, niko tu nema ništa protiv tebe, a ja pitam, ko su oni? E, on je tada meni rekao, to su zajebani likovi iz Zemuna, opasne su face i imaju značke. Da li mi je to rekao prvom ili drugi put kad sam ga pitao, slagaću te, ali on je meni rekao, oni su i krimi džini, ali su i država. S njima nema zezanja. Ali ko vam nije rekao ko? Ne, rekli su mi, Dušan Spasović. Ali šta ti znači Dušan Spasović? Ja koji sam bio u toku, koji čitam novine svaki dan, Dušan Spasović je bio neki opasan tip iz Zemuna. I neka njegova ekipa. Kakav izraz Zemunci, to nema veze. Oni su bili opasni ljudi. Koji vrte lovu, verovatno rade drogu. Za njih se znalo da su automobili i tako dalje, nikako ubistva, otmice, nije se sve to znalo. Čak da ubistva Đinđića. Nađite mi meni tekst koji će da napiše nekakav zemunski klan, neki Dušan Spasović. Čuj, čak i taj nadimak Šipca, to je Dućan, svi su ga zvali Duća. Ta cela priča je kasnije preoblikovana, nekom je sve to trebalo i tako dalje. Ja sam ostao u toj redakciji i s tebi ću ispričati dve priče. Dve priče koje su interesantne i duhovite, nema veze. Oni su dolazili u redakciju. Kad oni dođu u redakciju, to je Maksima Gorkog, on ima onaj deo što je uzbrdo prema Dušanovcu. Mi smo na sredini zakupili, oni su kupili jednu zgradu manju, 3-4 prostorije sa velikim dvorištom. Ja sam jedne subote došao na posao, ne znam ja zašto. Mi smo nedeljom uveče zaključivali broj i vidio sam, prvi put sam ih vidio kad su došli. Oni su došli s 3 džipa koji su napunili to dvorište i ulica je maltene bila blokirana. Evo te, ko stoji, ko još blokira ulicu? I oni su svi stajali ispred, a ovi bodyguardovi, njih 10-15 oko tih džipova, i mene su negdje malo te ne na pola ulice, pitali, alo, gde ćeš? Pitali, ja, ideš ti uz Maksima Gorka, ne li ti pita gde ćeš? I kako ne bi izdržao, kaže, šta te boli ovo, gde ćeš? Normalno, ja sam provalio da pripadaju, jer sam vidio sve te džipove, ja kažem, pa ja radim u identitetu, radiš. Da, promenili su ja za ideja, to je promena, oni su nazvali identitet. Mi smo inače imali tu ideju, pa je to stiglo do njih i to se njima dopalo. I onda sam ja ušao i ja sam vidio da oni sa nama u redakciju su ulazili samo njih dvojica. Znači, samo Spasojević i Luković, Milan Luković kum. Iko više. Ovi su svi tamo, ti Bagzi, Vlada Budala, bla, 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 svi su oni čekali nas. Oni su, sa nama nisu ništa komunicirali, oni kažu, dobar dan, momci, devojke. Oni su ulazili kod tog glavnog urednika, koga su oni postavili, s njim dogovarali koliko smo shvatili. Njih je zanimala naslovna strana i sledeće 4. Ostalo, radi šta hoćeš. Ostalo ih nije interesovalo. Njih je neko savjetovao ili oni su to znali,
Da, naslovna strana je važna, to prodaje novinu. Ne prodaje novinu, nik novac nije zanimao u tom, da zarade od toga. Nego tako šalju poruku. I prva dva teksta, da se podsmevaju ono kad je Bagzi izleteo na autoputu na Đinđićevu kolonu, pa su rekli, jest ba ono, naslovi tipa, jest baš je šklopocija napala blindira, blinde i tako dalje i tako dalje. Znači, oni su pravili foru od toga. Da. I nikada oni sa nama nisu kontaktirali. Jednom je jedan poznati sad fotoreporter, da mu ne spominjem ime, poznati paparaco beogradski, ušao, ne znam, nešto da pita kao glavnog urednika. I ne znam, rekao, jala bre, samo mi reci, da li si normalan, znaš ono, krenuo si na planinu bez opreme. I onda su ga za kaznu naterali da kupi svima kisele vode, šta znam. I u principu oni dođu i ostave pare sekretarici, častit ljudi da kupi nešto iz, ono, sokove, neke, tako, mislim. Mi ih nismo zanimali, kakva redakcija, kakvi teorije zavere, ma njih je zanimala ta naslovna i prva četiri prve četiri strane gde su oni radili te svoje kombinacije, intervju s Legijom, intervju ovo, to je njima bilo važno. Mi ostali nismo ni trebali da budemo ni upućeni, što bi ja pa znao, nisam ja bio, ja sam prvo kao formalni pomoćnik glavnog urednika radio estradu, pa kad je to vidio sam da je to bez veze stanje, onda sam radio reportaže, intervjua. Ste imali nekad neke neprijatnosti? Ne, nikakve, nikakve. Čak, pazi sad. Pošto ja i ovaj vlasnik bivši, mi smo ostali normalno drugari, i jednog dana je kod tog novog glavnog urednika Katića bila žurka. I mene ovaj pozove taj Jovanović i kaže, e, ajmo na žurku, bit će ovi Zemunci. Dobro, Zemunci, Spasović je ekipa. Ja ti kažem taj izraz, Zemunci, Surčinci, da, ali Zemunci. Spasović je ekipa. Ajde, mi još malo popili, ajde, idemo. E sad, šta je važno? Važno je da se to dešava 10 dana, a ne više, možda 12, pre ubistva Đinđića. I dolazimo mi na žurku, penjemo se, to je jedna ogromna, on neče, dnevna soba mu je maltene ceo stan, ogromna jedna prostorija, i sad idemo, ide prvo taj moj drugar, bivši gazda, on se pozdravlja, i sad ja vidim stvarno, vidim prvo jednog tipa crvene drečiće trenerci, i zgodnu ribu koja mu sedi u krilu, i to je bio Dušan Spasović, u trenerci, i idemo, ja kažem, ja sam Nebojša Vuković, mi se tu pozdravljamo, i sad žurka ko žurka, znači tu je, nas iz redakcije, bio još jedan kolega, nas dvojica i domaćin. Mi smo bili iz redakcije, bilo je njih 15-20. I bilo je jedno 15-20 devojčica nepoznatog zanimanja. I to je bila jedna fina žurkica, žurkica kroz žurkica. Znaš ono, kad odeš na žurku, pa sad nas troje, recimo, stanemo, pijemo piće u krugu, tako, pa onda, ej, zdravo, desi, pa onda pređeš u drugi krug, ove devojke džuskaju, tako, pravi se, eto. Žurka u žurka. I to se desi jedna nevjerojatna stvar. Jako je važno to što sam rekao, da je od 10 do 12 dana pre ubistva Đinđića, meni prilazi tip za kog sam ja provalio, da je to onaj drugi što dolazi sa tim Spasovićem, to je bio Mira Luković Kuma. Ali, znači ja koji sam radio tamo, mnogo toga znam u gradu i tako dalje. Ja baš i nisam uopšte njega doživljavao ko, kako je to kasnije ispalo, šta je tu istina, mislim da još sve ne znamo. On mi priđe i kaže, ti beše Neša Vuković, ja kajem ja sam, e pa ti mi trebaš, to je rekao, šta ti ja trebam. Kaže, znaš šta, moja žena jako voli čita tvoje tekstove, tvoje reportaže, ti si bre, intervjuj tvoj, wow, stvarno si dobar. Ja kajem, hvala brate, pozdravi suprugu, šta da kažem, trudim se. Rekao, ove male, si digne plata, ti si tu. I on kaže, ma ne, dobro, za tebe, dižemo ti platu. Nego, slušaj, šta sam se ja sa ženom dogovorio? Slušaj kako ide razgovor. On se dogovorio sa ženom da ja idem, eto, Zagreb, da idem 7 dana u Zagreb, jer njegova žena jako,
ima tu malo jugonostalgičarsku crtu, pa da uradim intervjue sa nekada popularnim Zagrepčanima u ovoj Jugoslaviji. To je bio tada vrlo, recimo, Oliver Mlakar, onda Saša Zalepugin, Željka Fatorini. To su bili voditelji, njihovi, ne znam, pevači, na primer, ne znam, da li bio Arsen David živ, Gabi Novak, Tereza Kesovija i tako dalje. I kaže, ti ćeš sa njima, da kajem, prijatelji, ja da idem u Zagreb. Ja da idem, pesmer ako bio jednom u Zagrebu pre 20 godina. Uopšte se nisam dobro probao, bio sam ja i 10 puta pre toga i nikad se nisam dobro probao u Zagrebu. Rekao, kažem ja njemu, ko će mene da čuva u tom Zagrebu? Gledaj, smeje se, to je... Izgovara mi istorijsku rečenicu. Veruj mi, mnogo si bezbednije u Zagrebu nego u Beogradu. Mnogo si bezbednije u Zagrebu, ako mi to hoćemo. Da, ako mi to hoćemo, da. Kaže, nemoj ništa da brineš. Naši najbolji prijatelji su u Zagrebu. Ponovo se javlja Esplanada. Spavaćeš u hotelu Esplanada. Sve vreme vodič ti je novinarka Hrta. Mislim, s kojom ne treba da ima seksualne kombinacije, jer je to prijateljica našeg druga. Ali, devojke nisu problem. To je veliki grad. Znači, sve je obezbeđeno. Sve je obezbeđeno. Pare ćete čekati, I dalje to ne shvatam. Ja kažem, čekaj mi, prijatelj. Ja, gde je Zagreb? Mislim, išao bi, šta da ne, pogotovo ako imam tako zaštitu, ko što ti kažeš. Nego, da ja tebe pitam, ja nemam broj mi pasoš. Istekao mi je bio pasoš. Že, pobogu čoveča, sutra ujutru ti je gotov pasoš. Nemoj da ti brineš, to je tehnička stvar. I nemoj da se izlačiš, nemoj ženu da mi razočaravaš. Rekao, ako ću tvoju ženu da razočaram, ne dolazi u obzir, smatram da putujem. Posle 5-6 dana, ja sam na to zaboravio, posle 5-6 dana oni dolaze u redakciju i ulazi Mira Luković i kažu, de bre one Nešo? Nešo, ne donesi pasoš. Stvarno. Ja, rekao, izvini, molim te. Kaže, ostavi ga kod sekretarice i vozač će da donese, kaže, i vraćamo ti popodne produženu, šta hoćeš? Hoćeš američku vizu, nešto? Rekao, nemam potrebe da putem. Ne sad. Zezamo se. E sad pazi, sad ti meni reci, znači taj poslednji razgovor se dešao, ajde, 5-6 dana pred ubistvo Đinića. Sad ti meni reci, ti najveći zaverenici, koji se spremaju drugi u premijera, možda je to neki alibi, možda ja ne razumem, on sa ženom raspravlja da njen omiljeni novinar iz Identiteta ide da radi u Zagreb. Reportaž. Malo to deluje blesavo, zar ne? I cela ta, i uopšte, mi, isto glavni, znaš kako je redakcija Identiteta? Ja sam bio kao neki član kolegijuma. A se pre 6 bilo u kolegijumu. I mi, utorak je bio. Mi smo utorkom planirali broj. U podne je bio kolegijum, gdje smo pričali. Ušla sekretarica, i rekla da me zove supruga koja je radila u jednoj firmi u centru Beograda, moja supruga me zove da mi nešto kaže. Ja kažem, pa je na kolegama si posle, kaže nešto, ali ona kaže da je hitno. I kaže, vidi, vidi, šta, aj nemoj sad da ti žena pati zbog toga. Rekao, aj da pitam. Ja dolazim, fiksni broj, redakcija. Zove me, pošto smo isključili mobilne, ali traje kolega. Zove me i kaže, pucali su u Đinđića. Ja ulazim i kažem, ljudi, pucali su u Đikija. Tog trenutka mi palimo televizor u redakciji. Znači, na kolegijumu je direktor. Ja sam bio jedno vreme direktor, pa sva sreća, inače bi mene hapsili, predam dužnost Leginom kumu Srđanu. Kasnije smo saznali, mislim, možda smo i tad znali. Jedan divan tip, opušten. Ma kakav. I taj Srđan, znači, on sedi tu, ne zna o čemu se radi. Nama, najvećim zaverenicima u gradu, ne najvećim,
ali bitnim zavrenicima, javlja moja žena. Iz centra grada, iz kancelarije, čula od koleginice kad je išla u toalet. Da. Malo blesavo, zar ne? Ima tu mnogo blesavih stvari. I znaš što će biti još jedna jako interesantna stvar tog našeg Katića? Hapse, redakcija, svi se uplaše. Posle toga niko ne smije dođe u redakciju. Sad, ja i jedan kolega dođemo i kažemo, jedini mi dođemo ujutru. I bila je sekretarica, i ne, i nju su hapsili, i nju puste posle dva dana. Svako mi dođemo i kažemo, pa dobro, šta sad? Jer, aj pravimo novinu. Pa čekaj, treba nastaviti. Da, nije stalo. Pa čekaj, mi smo zabranjeni. Jel, izašao i Katić iz zatvora sutradan. Kada je stvarno mislio, aj pravimo novinu, šta? Jesu tebe pustili, ti si gazda, ti si glavni urednik, evo, tu nas dvojica, tu sekretarica, njen dečko je bio, valjda, prelamač, isklopili redakcijicu, ajde da završimo novinu, jebo. Ko, ajde, jebo. Šta će radim, jer rekao, znaš šta, kako stojimo s tekstovima, sad to je već, recimo, petak, u nedelju će se predaje. Pa imamo stare nekih tekstova, ovo, koje ja ću napišu, ali ovaj kaže, ali neutralno. Desio se zločin, trt, mrt, znaš, ono, nije baš trenutak, već naše ime redakcije se pominje u javnosti, u negativno. Znači, ne treba stavljamo prst u oko, ajde. I celu ti ovu priču, znači, nedelja je 7 uveče, mi završavamo, završili smo. Novinu ima još jedne, dve strane. U redakciji smo, znači, taj moj drugar, taj urednik, sekretarica, prelamač i lektorka Vanja iz Blica, vrlo važno, Vanja iz Blica, devojka 22-23 godine, koja kuca poslednji tekst, ne kuca, radi lekturu, korekturu da se preda i to kad se preda, urednik pogleda, ide u štampu i mi idemo na večer u Sinđelić, gde smo uvek kad zatvorimo broj išli na večeru u Sinđelić. Tog trenutka. Ulaze beli džipovi, ono dvorište. Jedan za drugim. Mi vidimo kroz prozor, 5-6 belih džipova. Policija. Iz njih izlaze sa fantomkama ljudi i puškave, shotgunove. Da, specijalci. I upadaju i viču uza zid, ruke gore. I se ocekli. I mi svi uza zid, gore ruke. Tog trenutka primetimo da jedino Vanja, lektorka, me sluša. Mi kažemo Vanja. Bez nijednog pomeranja na faci, Vanja vidi 15 likova kornjača sa shotgunovima u nju, u nas, u sve, evo. Ti se ocekli. Dovoljan je jedan dopali slučaj, onda će svi da nastave da nas izmuše ili ne znaš u stvari. Situacija je, kako da ti objasnim kako je. Okriće se drugi put prema simpatičnim momcima sa shotgunovima, koji su svi fantomke. Kaže, Ajko prvi skine masku, ja ću da mu popušim. Tog trenutka, padaju nam ruke, proloma se takav smeh. Policajci dižu. Vidiš ti fenomen smeha u opasnim situacijama. Policajci dižu maske, ugušit će se od smeha. I krene jedan jeziv smeh. Zamisli scenu. Za film. Da. I tog trenutka se opet oglašava Vanja. Rečenicom, pa ne mogu svima ako skinete svi. Novo padanje u smeh. Ja tu dvojčicu posle, ja mislim, nikad nisam video. Čuo sam da je radila u Blicu, ona je honorarno bila kod nas, jedno stvorenje, bezazleno. Koja ni s nama nije komunicirala, koja nas sluša. Odlična lekcija. Da, zapravo je odlično reagovala. Iz svog sveta, nesvesno,
100%. Da. Jer nije ona taj ti. Da. Znaš ti, kako je taj smeh, kako je to rasturilo strah, kako je to rasturilo tenziju, kako je to sve je puklo. Sve je puklo. I onda ovi policajci, idi bre, dete u majčinu, i ona kaže, svašta. I ona je i dalje vratila sluška i tako dalje. E, onda je došao, evo, završavam priču sad. Onda je došao taj jedan, kao iz pesme Đorđe Balaševića, Brkati major. I rekao je, de ti raš? U redakciji. Da. I kažem mu, prijatelju, tiraš će bidne u štampariju. Ali prvo kad ga mi pošaljemo, oni ga uštampaju. Znači, ne da te tiraš. Oni su zapravo došli po to. Njima je rečeno da zapravo ne tiraš. I da ta novina ne smije izaći, mora se zapravo ne tiraš. Ćao. Ljudi sprovode šta im je rečeno. Da. Mi kažemo, ali stvarno, ovde ne postoji tiraš. Nije ni logično, krejalo. Znači, ne da te. Mi kažemo, prijatelju, a možda pozoveš tog što ti je rekao? Da mi malo pričamo s njim ili... Tu, čekaj, ovaj Katić bude nešto nervozan, prekinem u vezu, jok, nemoj... Ovoj pandor se uskopisti. Znaš, on to uradi isto u magnevanju, čovjek. I u stvari, znaš, sve je to blesavo. Ti, ko je taj što ume da se ponaša sem Vanje, koja je genije? Slučajno. Slučajno. Mislim, to je, tenzije, posle tog njenog gesta, toliko pala, oni su prema nama, ono, kao cigaru, znaš. Da. Ljudi su sklonili oružje, vratili u džip, videli smo i bezveznjaci. Jer, pazi jednu stvar, kad je upala njih, 15 šatganova, šta je njima rečeno, ko je tamo? Vanja, Jaca, sekretarica, ja, čupavi, debeli, isti ovakav. O čemu pričaš? Sad ti treba 15 shotgunova, da. Treba ti 5. Znači oni su bili ljudi totalno poslati da uhapse opasnu bandu. Koja ima zlokobni tiraž koji će sutra da razruši državu. Pa kako drugo da objasniš reakciju? Da. Mi smo nekako izmolili tog tipa da se tom nadređenom... Ja mislim da mu je Katić pričao, a možda i lažem. U svakom slučaju, taj neko je shvatio da u redakciji ne postoji tiraž. I onda su nam oni džentlmenski dali, pa ja mislim, sat vremena. Da iznesemo, jer mora zapečati redakciju. Sad ono, iznesi Walkman, beležnicu i tako dalje. Lično mi smo izašli, to je zapečaćeno i to je tako... Tad je zatvoren taj identitet i tako dalje. Ja sam napisao knjigu koja se zove Krvavi rukopis, koja je baš priča ove priče. Sad sam vas poštedeo da čitate 250 strana, mada ima i slika, ali nepotrebno. Ovo su najvažniji segmenti iz priče. To, redakcija, gangsteri, pa vidiš ta cela priča zlokobni identitet. Da, i na kraju ti upada 15 specijalaca iz nekakve žandarmerije i ko zna čega, one kornjače, da bi im Vanja rekla... Ta predstava, taj spin, cele te priče, to je sve nekako trebalo. I je, pazi jednu stvar. Do 15.05, Đinić je ubijen u 13, ili u 12.15, nebitno, do 15 časova oni su imali sve fotografije koje su išle na dnevniku. Mi smo sedeli, nismo smeli u susednu kafanu, nego smo otišli, mi koji smo ostali, odlazimo, bila je neka kafana Ambasador na Voždovcu gore, i onda smo gledali, ide Kajron. Kako ko napuste društvo, tako piše da je uhapšen. To je bilo isto smešno. Uhapšen Srđan. Kaj, vrate, što ode? I sad mi cirkamo, šta? Onda uhapšen Katić. Kaj, vrate, pa čekalo te pivo. I na kraju niko ne smije izađe iz kafane. Da.
tu ne bio. Ali mi ostali nismo ni bili važni. Mene nikada... ipak je neko pametno posle zaključio ko je bio u zatvoru, pritvoren. Četvor. Glavni urednik i vlasnik, normalno. On je posle bio i u CZ-u dugo, dokazalo se da nije okrivljen, nije optužen. Čak su mu, ja mislim, možda i oštetu platili, ne sećam se tačno. Uhapšen je direktor po funkciji. Jel, izvini, molim te, ko je hapšen? Samo onaj koji ima tragove para. Šta sam ja, što sam pisao tekst, šta će ti od mene saznaš? Da, da. Finansijski direktor. Bio je rođeni brat onog Vukojevića, što je kasnije onako ubijen. I sekretarica koja je znala koga zove i tako. Da, imala je, da, uvijek. Pa to je četiri osobe. Mislim, i svi su pušteni. Dobro, vi ste ovaj... Kad smo spomenuli knjigu, napisali knjigu koja se zove Nebeska redakcija o ubistvima novinara koja su se dešavala kod nas. To je, ako se ne varam, tokom 90-ih, ili tako su... Pa dobro, da. Evo, sada idemo knjigu da pokažemo. U knjizi se zapravo radi o ubistvima naših novinara iz beogradskih redakcija. Iz beogradskih redakcija, da. Kojih ima 19. 19 ih ima, da. Pa, negde 2015. sam shvatio za neki izazov, a možda i isprovociran celom pričom. Lično sam poznavao, družio se s njom, ne bog zna kako, ali eto. Ja sam bio urednik jedne novine gde je ona pisala kolumne. Dada Vujasinović. Ćuruviju sam znao iz viđenja. Par puta smo popili kafu u životu. Ja sam došao do jednog podatka o kome se ne priča u javnosti. Da je Srbija, verovali li ne, poslednja zemlja u svetu. Po broju rešenih ubistava novinara. To sam ja saznao 2015. i otišao na sajt... Jer kod nas nema rešenih. Nema. Nema rešenih ubistava. Umeđu vremenu je ova presuda za Ćuruviju. Nije pravosnažna, vidjet ćemo. A opet nema nalogodavca, nema... Kao i u Podgorici, ista priča sa Duškom Jovanovićem. Nema nalogodavca. U Podgorici je osuđen saj izvršilac. Ovdje su isto neki saizvršioci. Znači, iritiralo me što je kao navodno napravljena ta 2012. čuvena komisija za istrage, gde je veliki famozni borac za ljudska prava, ja to sad malo s ironijom kažem, Veran Matić, Ljiljana Smajlović, još neki ljudi, zaista godinama nisu radili ništa. Ako ne možete, pa po meni je veliki gest i reći mi ovo ne možemo. Ali vi već 8 godina, 9-a. Radimo na slučajevima. Radite na slučajevima ubistva novinara. Ima mnogo slučajeva naših kolega koji su stradali, neki na ratištu, neki na Kosovu i Metohiji. Neki u Beogradu, njih je ipak 19. O nekima nikad nije otvorena istraga. I znači, šta je ta komisija onda radila ovih 8 godina? Vi imate, recimo, ajde ovo za Dadu Slavka, za Pantića iz Jagodine. Vi imate, recimo, slučaj 95. godine je nestao novinarski otac Dade Vujasinović, Dušan Ivanović. On je za beogradsku policiju dan danas u taksiju, 26 godina nakon toga. Nije je pitao nekad Veran Matić, udruženje novinara, je pitalo, alo, šta je sa Dušanom, 26 godina. Čovjek koji je posle sahrane Dade Vujasinovića rekao, ja sve znam, ja ću sve da otkrijem. Posle par meseci je nestao. Ne zna se nikako. Ne zna se, ja sam... pripremajući materijal za ovu knjigu svašta saznao. Vi imate, recimo, sramote u večernjim novostima, troje kolega je ubijeno.
Jer ima slika u hodnicima večernjih novosti? Nema. Jesu nekada neko udruženje novinara izašlo na ulicu, razvilo transparent, dokle više? Šta je s tim? Pa evo, toliki RTS, ja sam bio u Šapcu, kad je knjiga izašla, razgovarao sa rodbinom, to i nešto ljudi je bilo na knjižnoj večer. Vidite, vi imate toliki RTS, tolika sramota, hiljade zaposlenih. Njihov Zoran Amidžić i troje kolega su streljani u zoni gde je bilo primirje. Kordun, Banija, taj kraj tamo. Sa 300 metaka su streljani. Neko će reći rat. Ja kad sam pisao ovu knjigu, ja sam tako razgovarao s ljudima koji eto, više znaju od mene. Oni kaže, ba nemoj nešto. To su izgleda uradili. Meni ozbiljni ljudi u Beogradu kažu. Urednici i novine. Kažu, iskreno rečeno, njih su pobili, nažalost, naši dobrovoljci pijani kozaci. To je teorija koju ću čuti od novih u Beogradu. I su ubila naša neka para vojska, bolje da se o tome ne priča i tako dalje i tako dalje. Nekoliko dana, nakon što je, ja ću reći, streljani, ako u četiri čoveka ispali 300 metaka, te ne možeš kažeti da je to ubistvo, to je streljanje. To je mega krvavi zločin. Nekoliko dana nakon toga, tada najtiražnije zagrebačke novine, koje se zvale Slobodni tjednik, posle ratova su te novine ugašene, ali to su bili njihov najjači tabloid. Nedeljnik, na naslovnoj strani ima lične stvari Zorana Amidžića i ubijenih kolega na stolu i slikano sa naslovom Razbijena četnička banda. Čekaj. Dokaz. U džepu Zorana Amidžića nađen je spisak nekih 18 mladića po godištima kao četnička paraformacija koja je trebala da bude ubačena u Zagreb. A šta je istina? Ja sam razgovarao sa Dorom, sarađivao je koliko je hteo, sa Ognjenom Amidžićem, čiji je to otac. On je rekao, pa taj spisak, to su juniori metaloplastike. Zoran Amidžić je bio rukometaš, ludak za rukometom. I brinuo je da tih 18 momaka ode na pripreme i u ratu. I čuo je taj spisak da nađe sponzora. A recite mi, kako može, ta redakcija je bila u centru Zagreba, pa kud ćete veći dokaz za istragu koja nikad nije otvorena? Kud ćete veći dokaz nego otići u centar Zagreba i reći ljudima koji, a ima živih, iz te redakcije, odakle vama stvari ubijenih ljudi iz RTS-a? Odakle vama njegov prsluk? Odakle vama njegov novčanik? Odakle je moj spisak? Ko on je doneo? Pije Niko Zac? Ko je? A koliko značajnih ljudi u Beogradu to naziva zločinom Pije Niko Zac? Šta su Pije Niko Zac išli u Zagreb? Onako pijeni. Sa sve i odneli u Slobodni tjednik. Da. Zašto? Zašto 30 godina nijedan srpski političar ne pita svog kolegu iz Zagreba? Odakle? Odakle je ovo u Slobodnom tjedniku?